ta dva vozila, jedna nova autocisterna i jedna kombinovana mašina, takozvani skip, dakle, to su vozila koja, vozila i mašina koja koštaju po negde oko 7-8 miliona jedno. Opet nabavka kontejnera, dakle, to je naša svakogodišnja investicija, negde oko 100-110, zavisno od toga koja će se cena pojaviti na tenderu. I, kažem, ovih 10 miliona za nastavak radova u parku Kale, tu smo već i završili dosta od javnih nabavki, već smo izabrali dobavljača za one ploče od peščara, što je investicija od skoro 5 miliona dinara. Završili smo nabavku oko javne rasvete, tako da ćemo od ponedeljka da proslavimo, pa krećemo sa kabliranjem, sa postavljanjem podzemnih instalacija i elektro i one kanalizacione i vodovodne mreže. Uskoro bi trebalo da se raspiše nabavka za svetiljke, njih ima dosta, neće se sve raditi u ovom trenutku, nešto je unutar kule, tako da će se to raditi u kasnijem periodu ako se prođe u onom projektu prekogranične saradnje. Opet puno mobilijara, dakle onih prelepih kanti, klupa, žardinjera, sređuje se glavna ulica od strane direkcije, tako da ćemo mi učestvovati u sređivanju tog prostora dodatno sa tim mobilijarima i uz one investicije koje su manje, to je negde oko 41 milion dinara za sad u planu, a ja slobodno mogu da vam kažem da će se ostvariti, jer je tako, znamo se. Mi u ovom trenutku imamo 168 radnika u stalnom radnom odnosu, po onoj opštinskoj odluci od skora sa one zadnje sednice, imamo pravo na 173, beše, tako, 173 ili 174. Da li će se taj prijem odobriti još je nejasno, dakle i dalje Vlada Republike Srbije, bez obzira što imamo manjak, Vlada Republike Srbije mora odobriti prijem radne snage, tako da sa najminimalnim brojem radnika funkcionišemo. Ja opet kažem, nadam se uspešno, bilo bi nam lakše da imamo tu još i one radnike koji su nam potrebni, da vas samo podsjetim da smo pre dve godine imali 193 radnika, sada smo pali na 173, dakle 20 radnika manje. To je otprilike broj koji smo imali pre pripajanja parking servisa sa tih njihovih 20-21. Tako da, eto, nije bilo potrebno da se kod nas smanjuje radna snaga, nismo imali višak, imali stalno dobiti to pristojno, da tako kažem, ali zakon, uredba koja je stupila na snagu, pogodila je sve, pa i nas. Već ja mislim poznato da mi radimo 10 komunalnih delatnosti, dakle od 14 mi radimo 10. Lakše je da kažemo šta ne radimo, dakle to je voda, kanalizacija, distribucija toplotne energije, gradski prevoz, sve ostalo radimo mi. Nije malo.